Na osnovu projekta Susreti koji menjaju svet, koji je Šabačkoj gimnaziji odobrila gradska uprava Šabac na prošlogodišnjem konkursu projekta iz kulture i finansirala ga u celosti, delegacija učenika i profesora Šabačke gimnazije zajedno sa predstavnicima gradske uprave Šabac bila je u poseti prvoj gimnaziji u Celju. Srbija postaje sve veći prijatelj sa onima koji žele da se sa nama vrate u odnose koji su nekad bili jako dobri. Mi se trudimo da to što više unapredimo i gimnazija Šabačka je tradicionalno već ta koja zagovara međunarodno prijateljstvo i interkulturu. Celje je četvrti grad po veličini u Sloveniji, leži na reci Savinji, a kulturu i život ove zemlje po prvi put su imali priliku da osete šabački đaci. Devojka kod koje sam ja bila Tea, ona je živela odmah blizu centra Celja, nepunih 5 minuta, tako da smo često bile u gradu i kod njih dan počinje veoma rano, ustanu već oko 5-6 i nije burno kao kod nas da izlasti traju do kasno uveče, sve je već gotovo do 11. Moji domaćini su živeli na selu i to mi se jako svidelo jer sela su dosta drugačija nego naša, dosta su uređenija i to mi se jako svidelo i mnogo sam zadovoljna mojom porodicom, imala sam sestru i brata. Sistem obrazovanja je potpuno drugačiji u odnosu na našu zemlju. Kako smatraju gimnazijalci, pristup školovanju je dosta praktičniji, a veliku pažnju posećuju van nastavnim aktivnostima. Organizovali su naš doček tako što su nam organizovali odlazak u njihovu muzičku školu. Imali smo naš privatan koncert gde je bilo 4 učenika te muzičke škole koje su svirali neke kompozicije. Posle toga smo otišli kod gradonačelnika, imali smo prijem i malo smo popričali o odnosima našeg grada sa Celjem. Škola je veoma uređena i čista i vidi se da je veoma angažovana u van nastavne aktivnosti. Imaju veoma dobar hor koji osvaja i nagrade na takmičenjima. I sala je isto neverovatna. I na časovima svi učenici dobijaju ne kao udžbenike, nego sve odštampano tačno što treba da nauče i svi imaju isti materijal za učenje. Gimnazija u Celju se može pohvaliti brojnim međunarodnim vezama. Profesori i đaci u prvi plan stavljaju razvijanje evropske otvorenosti, razumevanja i tolerancije, a Šapčani ih sa nestrpljenjem očekuju u uzvratnoj poseti.